Zašto plavuša nosi u torbi kukuruz i ogledalo? Ogledalo da se uveri da nije kokoška, a kukuruz za svaki slučaj. Dve plavuše kupuju kartu u pozorištu. Za Hamleta, upita blagajnica. Ma ne, za nas dve. Sede tri plavuše u kafiću i jedna kaže. Konobar, izvolite. Koji je Wi-Fi password? Jebo vas konobar. Jel odvojeno? Ne, nego sve zajedno. Pita sin svoju mamu plavušu. Mama, zašto se moja seka od tetke zove Ruža? Zato što tvoja tetka mnogo voli cveće. A šta ti voliš, mama? Napusti me bre, šta me zapitkuješ, Đokice? Pričaju dve plavuše. Šta je za tebe idealan muškarac? Onaj sa dimenzijama 20, 80, 41. A šta ti to znači? Pa da ima 20 miliona u banci, da ima 80 godina i da ima temperaturu 41. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još vicevi.